povređenih nije bilo, prema rečima zamenika direktora KPS za sever Kosova Ergina Medića. Eksplozivna naprava aktivirana je na praznom prostoru između ugostiteljskog objekta Beli dvor i stambene zgrade. Od posledica detonacije popucala su prozorska stakla na ugostiteljskom objektu i jednom stanu u blizini, rekao je Medić. Pripadnici policije obezbedili su mesto da bi obavili uviđaj. Ovo je od početka godine 20. eksplozija u severnom delu Kosovske Mitrovice, a počinioci ni u jednom slučaju nisu pronađeni.